E, kakva je ovo divna dama, u stvari tri divne dame ovde, mislim da ovo u sredini prepoznajete. U pitanju je Suzana Mančić, pa devojke, dobar dan, dobro mi došle. Dobar dan. Dobro ti nama došla, u gost. E pa evo, danas ćemo voditi ženske razgovore sa Suzanom i njenim ćerkama, a to su Teodora i Natalija. Nataliju ćemo kasnije uvesti u razgovor. Jeste, bila sam u vezi sa oženjenim muškarcem. Efekat je višestruki. Naravno, ovaj mučenik, jedno samo se prezno i ode. Ja znam koliko je tebi teško palo, sigurno i tvoji deci, kada se pojavio onaj kućni video sa Simeonom. Da ni tad nije bila tako mlada. Baby, ti razmišljaš muškim mozgom. Da li je bilo teško biti ćerka Suzane Mančić i... Voljna sam da se menjam, bezbedna sam. U stvari, one su obe usvojene. To su stvari o kojima ja nerado pričam. Ja sam energija, ja sam svjetlost koja zrači. Rekao, šta je tako strašno slikati se za Playboy? Sad ni mlada, ni mršava. Šta je tu je? Bravo, Njoka! Kada te vidim danas, ja bih rekla da si uvek tako izgledala. A onda pogledam neke ranije slike, pa nekako ne mogu da te prepoznam. Ali uvek mi dobro izgledaš. Pa znaš šta, mnogo nas godina deli od ove fotografije. Skoro 25. To je bilo kad si se udala. Da, kad sam se udala. I taj neki fotograf je hteo da me uslika. Mada ni tad nije bila tako mlada. Ali sam bar bila mršava, znaš? Sad ni mlada, ni mršava. Šta je tu je? Dobro, valjda je normalno u nekim godinama da se ne bude mršav. Pa, znaš šta, pogotovo u nekim godinama kada ulaziš u određene životne dobi, procese i tako dalje, kada uđeš u menopauzu jednom rečju, onda naravno dolazi do stvarno velikih promjena i ma koliko se trudio, ti si svedok da se tvoje telo menja mimo tvoje volje. Sad, naravno, da slušam Teodoru, ja bi se verovatno zdravije hranila i više bi vežbala, ali umorila sam se dosta. S tim što izgovor menopauza i ostalo nije baš u tančine tačno u našem slučaju, jer smo se mi rodile gladne, kako mama kaže. I kod nas je jedino Natalija izrod koja je suva i sasušena. A jede komešalice, da. Natalija sad samo sluša tamo i ne može ništa da odreaguje. Ali kasnije će da nam kaže. Nego, hajde da mi sednemo, da se lepo smestimo. Natalija, zabeleži ovo što ti je rekla izrod. Pa joj vrati posle. Pa jeste izrod. E, dobro. E, tu je još jedna lepotica iz ove ženske porodice. Suzane Mančić, Natalija, čao. Dobar dan. Moram da kažem da vas dve uopšte ne ličite jedna na drugu, a i nekako mi nijedna ne liči na mamu. A je li to moj slučajni utisak? Pa nije, ja ličim. Pogledajte me kako sam lijepa. U stvari, one su obe usvojene, znaš? Pa ni to me ne bi čudilo, ali... Da. Ne, pa mislim da se Dora više povukla na tatu, a ja na mamu. Mada opet nekako svaka ima nešto svoje. Mada kad vidim onu maminu sliku sa Ude od malo pre, ovaj zaista ličiš. Najnovije istraživanje stranice Singles in America pokazalo je da bi čak 87% solo muškaraca izlazilo sa nekim ko je inteligentniji i obrazovaniji od njih. Isti postotak, dakle čak 87% muškaraca, ne bi imalo nikakav problem sa tim da izlazi sa ženama koje zarađuju više od njih. A sve to u prošlosti nije bio slučaj. Da su se vremena promenila, pokazuje podatak da gotovo polovina muškaraca koji nemaju partnerku tvrdi da aktivno traže žene koje ganjaju karijeru, dok iznenađujućih 90% muškaraca je izjavilo da im ne bi smetalo da ih žena prva pozove na sastanak. E, evo ga još jedan član vaše porodice, konačno jedan muškarac u ovoj ženskoj porodici. Kako se zove kuca? Noa ili Njonja od Mila. Ili Njoka Poka. Da, ima lepo ime, a je li maca ženka? Maca je ženka i macu je Natalija našla pored kontejnera pre 8 godina i dovela je u naš dom i to je, da kažem, ajde, otvorilo vrata svim ostalim džukelama iz komšiluka. Kako se maca zove da je zovnemo? Rita.
puno ime je Rita Hayworth u pasošu, a njemu je Noah Blanc, da se zna. Boga mi, baš imaju otmena imena. Ovaj, devojke, da li ste previše kritične prema mami? Ja znam da su ćerke uvek te... Pa sad mi samo vraćamo Milo za drago. Kako ona nas kritikovala, sam i nju istom jačinom. To je sigurno bilo ispravi kičmu. I dalje. Da. Nije bilo i dalje. Onda jedi malo bolje. Da, da, uvek me jure sa tanjirom po kući. I sa jedi, čajem, sa kašikicom meda. I tako je, mučimo, ali drugačije ne ide. Ona inače nikada ne bi jela, a pušač je i onda ja stvarno moram da vodim računa o njenom zdravlju. Iako ima 19 godina, šta da radiš? Ne možeš da joj zabraniš da puši, jel da? Ne mogu, ne mogu. Kupi mi da... E, dobro, ja sam povela pojačanje, a našu kucu smo vratile kući, da ne bi ovo... Bila je tu da skoro i naša čivava, ali smo se bojali da čivava ne pojede vašeg novu. Da, da, da. Dobro, kaži mi ti kao starija sestra, da li si tu da stalno ovaj, mlađoj sestri deliš lekcije i kako se vas dve uopšte uklapate? Ona kaže da sam ja ovde čučuk stana i da sam ja ta koja stalno drobim. Tako da, mislim da sam dosta... Ja strožije prema Natali nego što je mama. Prosto mama je sa njom izgradila taj neki ortački odnos, tako da Natalija nekad prvo ode i mami kaže što ima, pa tek onda meni. Onda većaju ove što će meni da kažu, tako da sam nekad ja se ovdje. Bojimo se Teodorine reakcije. Jo, šta će reći Teodora? Koliko ste imali godina kad ste se mama i tata razveli i ovako, kako je bilo s mamom? Jel ona tad postala još stroža? Pa ja se toga ne sjećam. Kad ste svi razveli? Pa ti si imala dve godine. Ja sam bila sigurno 2-3 godine. Tako, jedino mogu da delim svoj život na period kada je baka bila živa i bila sa nama i posle toga, jer onda je mama već onako malo popustila. Suzana, jesi morala da budeš jako stroga, da budeš i mama i tata? Mi smo stvarno živjeli sa mojom mamom, koja je već dovoljno bila stroga, striktna kod nje, red, rad i disciplina. Tako da sam ja komotno mogla da ispunim ulogu nežne, brižne, tolerantne majke, jer znam da će Vera Mančić da ih uhvati za pevalo i onda su one mirne. Da. Međutim, kada je mama otišla, onda sam se ja našla malo u nebranom grožću. Onda sam shvatila da ako ja budem popustljiva, da će Teodora da bude gazda u kući, da će... Da, što i jest. Što se tada i desilo, znaš, i onda mi je bilo, trebalo mi je dosta vremena i dosta truda da nekako taj odnos snaga u kući dovedem u red. Nekada me zovu mama je Hitler, dobro, mama, neka bude Hitler kad treba, znaš, ali mislim da mogu da razumem mnogo toga i da nisam zaboravila kako je to bilo biti u njihovim godinama. Rezultati ove studije pokazali su da pripadnici jačeg pola pokazuju više znakova narcisoidnog ponašanja, kao što su manipulacija, arogantnost i agresija, za razliku od dama. Istraživanje koje je trajalo gotovo 3 decenije obuhvatilo je oko 500.000 muškaraca i žena, a podrazumevalo je praćenje reakcije učesnika na izjave poput znam da sam dobar jer mi to svi govore, volim da imam vlast nad ljudima i slično. Mala količina narcisoidnosti i nije tako loša za samopouzdanje, ali u velikoj meri je jako odbojna. Ranije istraživanje pokazalo su da narcisoidni muškarci imaju velike probleme u vezama jer su previše fokusirani na sebe. Tu smo sa Natalijom i Teodorom Kunić i Suzanom Mančić. Pa kažite mi, devojke, da li je bilo teško biti ćerka Suzane Mančić? Pa dobro, mislim, u nekim trenutcima je bilo malo teže. Pa ali ovako nikad mi nije pravilo neki problem, niti bilo šta sad kao ko mi je mama, to moglo samo naravno da mi imponuje. I ti ćeš se možda obrasti u svetu televizije pošto studiraš kameru i fotografiju? Da, tako da već me mama uposlila da moram da je fotografiše, malo da je sredi, malo ovo, malo ono. Ali da, sviđa mi se da budem ili ispred ili iza kamere. Dok se Teodora odlučila za PR? Da, ja ove godine, ako Bog da ću da diplomiram u junu. A dobro, šta je sa tvojom muzičkom karijerom? Nije to za mene.
Ipak se odlučila na mene. Ja sam se oprobala, to je bio neki, ajde, moj čejf, moja neka lična satisfakcija, ali shvatila sam da nije to za mene. Pola srca da, pola pameti, možda s pola ću tuge žaliti. Suzana, kako te slušaju ćerke? One su sasvim dobre devojke. Ja stvarno, što su starije, sve imam manje primedbi. Devojke, mama je, pretpostavljam, prilično slobodoumna kada su vaši momci u pitanju ili se ipak meša u to? Mama je tu da oceni. Mm-hmm. Da oceni, da ošacuje, ali nije neko ko se meša. Mm-hmm. Tako da, eto, pa šta mi vredi? Mislim, ja sam shvatila odavno da ne vredi mešati se. Kao što ni meni moja mama nije mogla da se meša, ali mi je uvek umela da do znanja da li joj se neko dopada ili joj se ne dopada. Uglavnom joj se nisu dopadali. A vi mami, jel se mešate? Dobro, ona je već dosta dugo sa Simeonom. Bo mešamo se, naše da se mešamo, ipak to je nekako... Dosta vremena provodimo sa njim i njihov odnos utiče na nas, tako da moramo im i malo tu da se umešamo. Na čijoj ste strani? Pa uvek na maminoj. Bože moj. Dobro, a pre Simeona jeste li se mešale kad ona nekog dečka nađe? Verovatno je tu bilo partnera, nije mogla tako lepa žena da bude sama. Naravno, ali koliko se ja sećam, nismo se mešale. Prosto bile smo male, naši su se rano razveli, ja sam navikla na maćehe, na očuhe. Prosto meni je bilo normalno da moja mama posle tate ima nekoga i obrnuto. Mm-hmm, mm-hmm. Tako da ja mislim da sam to sasvim fino prihvatala. Sećaju se. Je li, mama, a ko je bio onaj, kako se beše zvao onaj što je donosio lubenice? Da li je bilo teško, mislim, danas je dosta ovako, kako da kažem, teška situacija sa muškim rodom, a kad si ti bila tako mlada žena sa dvoje dece, da li je tad mogao ovako lako da se nađe partner koji bi to prihvatio i koji bi se sa tim nosio? Pa, ja moram da kažem da dok sam bila u braku, da sam sebe počela potpuno da doživljam isključivo kao majku i domaćicu i kao suprugu. A onda kada sam postala slobodna, sam postala raspuštenica, onda sam se raspustila. Onda sam u stvari shvatila da ja više ne umem da komuniciram kao žensko sa suprotnim polom, da sam zaboravila kako to izgleda šarmirati, koketirati, gledati nekoga u oči. Mislim, shvatila sam se ja potpuno izašla iz braka. A čekaj, pomisli ja posle 10 godina. Molim? Suzi, potpuno te razumem jer i ja sam se na taj način retardirala posle 10 godina braka. Tako da koliko ti je, molim te, trebalo vremena da se ponovo osjetiš ženstvena i da se oslobodiš u kontaktu sa muškim svetom? Pa vrlo je to brzo išlo. Vrlo je to brzo išlo. Ja sam, mislim da je za to najlepše godine za ženu. Ja sam se razvila sa 42 i stvarno sam izgledala jako dobro, bila sam snažna, jaka, na momente nesigurna, ali sam onda shvatila da je navala pred golom takva da ja stvarno nemam čega da se brinem, a najmanje samoće. Naravno, bilo je tu svakakih pokušaja i onda sam ja imala jednu rečenicu koja je redovno palila i terala ove nepoželjne. Znate šta, gospodine, ja imam dve ćerke i ako ste spremni da ih hranite, vaspitavate i školujete, možemo da se družimo, možemo da razgovaramo. Naravno, ovaj mučenik jedno samo se prezno i ode. Ali dobro, ili vam baš neki kandidat ostao u lošem sećanju kao da vam nije odgovarao ili je mama ipak znala da bira? Pa sad, ja se sećam jednog, to je prosto ono što je moja memorija najbolje upamtila. Bio je prema nama dobar, mislim, simpatičan nam je bio, s tim što smo kasnije razumele s mamine strane da je bio neviđena škrtica. Znači, nikako ne voli škrtice. Znači, nije pokušavao da vas potkupi poklončićima. Ma ne, nije sudo poklončiće, malo je bio onako isto disciplina manijak. Zašto je sapun prljav?
Kao, deca su upravo oprala ruke, nešto smo farbale, kao, bojile. Zašto je sapun prljav? Kao, zašto ne izađeš malo napolje da nama bude lakše? A drugo, da se razumemo, ja sam retko koga dovodila u kuću i upoznavala sa svojom decom i sa svojom majkom. Ali eto, vrlo brzo smo naleteli na Simeona, on je odmah izrazio želju da upozna moju decu i moju mamu i kad je došao, moja majka je ovako gledala jedno pola minuta, podigla obrvu i rekla: dopada mi se. Jure, ko tebi neko da se dopadne. Dobro je, pa on je zaista fin i uglađen gospodin. A da, evo 15 godina smo zajedno. Da, da, divno, divno. Jeste, bila sam u vezi sa oženjenim muškarcem. Efekat je višestruki. Ja znam koliko je tebi teško palo, sigurno i tvoji deci, kada se pojavio onaj kućni video sa Simeonom. Baby, ti razmišljaš muškim mozgom. Voljna sam da se menjam, bezbedna sam. To su stvari o kojima ja nerado pričam. Ja sam energija, ja sam svjetlost koja zrači. Zvrlo, što je tako strašno slikati se za Playboy? Bravo, Njoka! Pre godine dana sam primetio mašćenje, perut i opadanje kose. Prilikom učenja bih primetio da imam dlake na knjigama. Posle spavanja, prilikom ustajanja bih primetio to isto i na jastuku. Posle nekog vremena to je počelo da mi zabrinjava. Počeo sam da koristim razne preparate, međutim to nije imalo neki efekat. Da bi od drugara sa fakulteta i preko reklama na TV-u čuo za Aeromatin. Posle 3 meseca korišćenja, to se totalno regulisalo sve što se tiče samog opadanja i samog mašenja i peruti u kosi. Tako da ja Ervamatin mogu da preporučam svim ljudima koji imaju sličan problem kao što sam ja imao. Ervamatin Power Lotion uspešno zaustavlja opadanje kose i obnavlja folikulu dlake za ponovni i intenzivni rast kose. Deluje tako što širi periferne krvne sudove, poboljšava dotok hranjivih materija i kiselnika do korena dlake, sprečava štetno dejstvo hormona na koren kose i pospešuje rast kose čak i kod osoba sa nepovoljnim genetskim predispozicijama. Otklanja perut, masnoću i gljivične infekcije vlasišta. Ervamatin Power Lotion je prirodan preparat, nema kontraindikacije i mogu ga koristiti i muškarci i žene svih uzrasta. Ervamatin Power Lotion i Ervamatin Šampon. Pravo rešenje za vašu kosu. Nabavite u apoteci ili svakog dana putem telefona. Bolje od čoveka koji je svoje ime dao brendu šminke da nam kaže šta je u trendu kad je u pitanju make-up. Gospodin Ivan Seras, na naše veliko zadovoljstvo ovde u Beogradu, baš u salonu Jasna, gde je prvi put i počeo da plasira svoje proizvode na našem tržištu. Hi! Hello, good afternoon. Good afternoon, please tell me. Dobar dan, recite nam šta bi vi preporučili kada je make-up u pitanju za ovu sezonu? Šta je najvažnije za dobru šminku? Najvažnija je maskara, poput ove koja povećava volumen. Dugo se zadržava na trepavicama i vodootporna je. Osnova dobre šminke je dobra podloga. Uskoro ćemo predstaviti CC kremu, veoma lagane, nemasne teksture, čiju smo formulu razvijeli 2 godine. Kada je u pitanju šminka za svaki dan, jako je važno da bude lagana. Ne bi trebalo da bude previše jaka ili previše teška. Koža mora da diše. Važno je i da bude dugotrajna i da se lako nanosi i kombinuje sa drugim proizvodima. Koje su vaše omiljene boje ove sezone? Vraćamo se crvenim nijansama na usnama, a kada je u pitanju koža, što svetlije nijanse da te ne bude previše taman. Za oči, maskara i eyeliner su obavezni, a trend ove sezone biće plava boja. U emisiji Život u trendu ste navikli da se bavimo lepim stvarima, pa evo tako i ovog puta smo došli u Crystal Dermu da saznamo nešto o nekim novim preparatima koji su se po prvi put pojavili na našem tržištu i tu je glavni krivac za celu tu priču, Dejan Terzić. Kažite mi, Dejane, kakva je to Beyond Skin Care kolekcija?
Beyond Skin Care kolekcija je namijenjena svakom klijentu nakon bilo koje estetske hiruške intervencije, bilo da je iz domena estetske hirurgije, dermatologije ili nekih drugih medicinskih procedura i tretmana. Mi nudimo ovog puta nešto potpuno novo, a to je kolekcija zaokružena, bazirana na prirodnim sastojcima. Ono što mogu da kažem i da istaknem je da Crystal Derma posjeduje sve certifikate koji su potrebni na evropskom tržištu, tako da će zahvaljujući Crystal Dermi ovi proizvodi ne otići samo na tržište Evropske unije u Britaniju, nego ćemo ih moći priuštiti svim potencijalnim klijentima u Srbiji i u zemljama regiona. Beyond Skin Care kolekciju čine Beyond antibakterijska kupka namenjena čišćenju lica i tela nakon invazivnijih procedura, Beyond Scar Care prirodni stik i silikonski gel za nego i poboljšavanje izgleda ožiljaka, zatim Beyond regenerativni gel krem za modrice i otoke sa ekstraktom arnike koji smiruje kožu, hladi i obnavlja je nakon estetskih procedura. Efekat je višestruki. Prvo, mi želimo da proces zaceljenja prođe za što je moguće manje vremena, a sad mi želimo da toj koži vratimo jedan mladelečki dobar svež izgled, da znači imamo i taj anti-aging efekat. Deo skincare kolekcije su i Beyond balzam za dubinsku regeneraciju kože nakon estetskih intervencija, koji se istovremeno može koristiti i kao anti-age krema za svakodnevnu negu, i Beyond regenerativno ulje sa Arcaro kompleksom koji hidrira kožu i povećava njenu elastičnost, a pogodan je i za prevenciju strija. Aleksandra, evo kažite mi, u čemu je prednost Beyond Skin Care preparata u odnosu na sve ostale koji postoje na našem tržištu? Pa ono što Beyond Skin Care liniju proizvoda zaokružuje i čini jedinstvenom je Arcaro kompleks. Arcaro kompleks predstavlja zapravo idealno izbalansiran odnos tri prirodna ulja, argana, nevena i ruže, i ujedno predstavlja i potpuno prirodnu mešavinu biljnih ulja, pa je u skladu sa svetskim trendom povratka prirodnim sirovinama. Predstavljanju Beyond Skin Care kolekcije prisustvovali su i Renato Zakedu, specijalista plastične i rekonstruktivne medicine iz Londona, i dr. Arnaldo Panjeli, specijalista plastične i rekonstruktivne medicine iz Italije. Inače, preparati iz Beyond kolekcije, osim za negu kože nakon estetskih i medicinskih intervencija, mogu da se koriste i kao svakodnevna anti-age nega. Afirmacije, odnosno pozitivne misli prema sebi, životu i svojoj okolini, zaista mogu uneti pozitivne promjene u naš život, a tome svedoči činjenica da su knjige Louise Hay, žene koja je pokrenula pokret samopomoći i objavila niz knjiga koje su prevedene na 30 jezika širom sveta i prodate u 75 miliona primjeraka, žive i inspirišu ljude već preko 30 godina. Ja sam izabrala svoju afirmaciju, a vi ćete narednih minuta, kada budete pogledali event Jana Voda sa porukom Louise Hay, sigurno odabrati jednu od svojih omiljenih afirmacija koje će pokrenuti pozitivne promjene u vašem životu. A evo, za ovu priliku moja omiljena afirmacija je: volim svoj život i život voli mene. Ja sam ljubav, ja sam energija, ja sam energija, ja sam svjetlost koja zrači. To je moja omiljena afirmacija, afirmacija sa bočice Jane. Za mene je moćna afirmacija bila: voljna sam da se menjam, bezbedna sam. To je možda jedna od najmoćnijih afirmacija, zato što ljudi stvarno misle da promjena mora da bude nešto šokantno, da će izgubiti sebe, a nije tako. Cvjetići su bili prošle godine kada je bio Paolo Coelho i njegovi citati. Ove godine su 6 različitih leptira na bocama Jane i afirmacije Louise Hay. To je druga limitirana edicija na Jana bocama koju radimo. Evo, sada je već godinu i pol da smo u kampanji Jana voda sa porukom. Malo pre si rekla da je moć u nama. Rekla si da pod stresom živimo svi, ali da je misao u stvari bitna, da je ta misao koja nas vodi, koja nas usmerava ka nekim drugim i pozitivnim u stvari momentima i segmentima života. Tako je, i to si odlično registrovao, da ti se zahvalim. Šta znači preuzeti odgovornost za sopstveni život? Znači biti svestan sebe u svakoj situaciji i iz sebe izvući maksimum. To je cela poenta. I kada govorimo o mislima i o afirmacijama paralelno, mi zapravo govorimo o tome kako na najbolji mogući način da ishendlujemo određenu životnu situaciju. Jer mi smo jedini autoritet u našem umu. Kako organizujete svoje misli i svoj život? Šta je to što je vama zvezda vodilja i što je vama najbitnije u životu?
pa znate šta, čovjek prođe kroz različite faze u životu, onda kad shvatite da ste zadovoljni sa sobom, onda poslije toga je sve lakše, onda ste i sa drugima zadovoljni i lakše prođete preko nekih stvari. A ono što je meni također bilo večeras veoma zanimljivo, to je ta neka tvoja konstatacija da si ti sa svojom drugaricom pokušala da ne pričaš ništa negativno, da ne postoje negacije, nego da sve govoriš u pozitivnom svetlu, da sve bude sreće, da sve bude veselo i vas dve ste uspjele svega 5 minuta da progovorite, poslije toga više niste imali teme. Mi smo razgovarale, ja sam odlučila, sada ću da probam da ne govorim ništa negativno, neću da se žalim, neću da kukam, probat ću da pronađem sve u toku nedelje dobro što mi se desilo da joj kažem. I posle 5 minuta smo se ovako gledale i to je za mene bio jako dobar znak. Da vam kažem, to je za mene bilo jedno od možda najmoćnijih situacija i buđenja za mene. Šta radim? To ne znači da ne treba da se poverimo svojim najbližima, ali prosto da iz koncepta našeg govora polako sklanjamo sve što ima negativnu konotaciju. Ja bih voleo da ljude stvarno podsjećamo da je za sreću potrebno malo i da taj osmeh i ta energija koju svi mi sigurno posjedujemo, ali ponekad zaboravimo ili nas neke druge brige i neki drugi ljudi prosto u nekom drugom smjeru oteraju, ali treba da izlačimo pozitivnost iz sebe i treba da budemo srećni i da sebi govorimo ja to mogu, ja to želim, ja to hoću, ja sam sreća na kraju krajeva. Tako je, baš tako, sve ste divno rekli, nemam šta da dodam, hvala vam. Dan dece, tradicionalni turski praznik, prvi put je proslavljen i u Beogradu, a tim povodom Kancelarija za kulturu i turizam ambasade Republike Turske i Dečji kulturni centar organizovali su izložbu dečjih likovnih radova. Deca uzrasta od 5 do 16 godina pripremila su radove na temu ornamenti i arhitektura Turske, a četvoročlani žiri u sastavu Isa Jajla, direktor Kancelarije za kulturu i turizam ambasade Turske, Marija Miljević-Rajšić, urednica u RTS-u, pevačica Goca Tržan i Lidija Seničar, urednica likovnog programa Dečje kulturnog centra, odabrale su najbolje za koje je Kancelarija za kulturu i turizam Republike Turske pripremila vredne nagrade. Inače, u Turskoj dan dece slavi se već 90 godina. Tom prilikom 20.000 dece iz preko 100 država sveta dolazi u Tursku da zajedno uživaju u svečanostima i slavlju. Ove godine dan dece obeležen je i u Beogradu, a proslavi su prisustovali ambasador Republike Turske u Srbiji, njegova ekscelencija, gospodin Mehmet Kemal Bozaj, poznati bračni par Branislav i Nina Lečić, Leontina, kao i druge ličnosti iz javnog života. Trenutno najaktuelnija francuska pevačica Indila nastupit će u Combank Areni 26. maja u okviru festivala New Divas, koji je pokrenut sa ciljem da domaćoj javnosti predstavi jedinstvene ženske vokale sa svetske, ali i naše muzičke scene. Uz Indilu na festivalu New Divas nastupit će dve mlade pop pevačice iz Srbije, Sara Jovanović i Nevena Božović, beogradski bend Zemlja Gruva, kao i naš gitarista Nenad Gajin. Pored hita Dernier Dance, kojim je Indila osvojila svetsku muzičku scenu, publika će u Combank Areni 26. maja moći da čuje i Tournier Dans la Vide, kao i Love Story i SOS i drugi hitove ove mlade francuske umetnice. Danas u emisiji Život u trendu pričamo o jednoj novoj terapiji koja se zove oksigenoterapija. Zato smo došli u Estetik centar Dr. Weiss da vidimo kakva je to terapija, kome je namenjena i kako se ona primenjuje. Oksigenoterapija je procedura koja se već duže vreme primenjuje u svetu. Postupak u kojem se uz pomoć jedinstvenog aparata ubacuje kiseonik u dublje slojeve kože i na taj način se postiže efekat blistave i sveže kože. Svi znamo koliko je kiseonik bitan za život i za zdravlje celog organizma, samim tim i za izgled naše kože. Današnji stil života, tempo života, stres, zagađenje, pušenje kao i starenje ostavljaju tragove na koži lica u vidu bora, plitkih ili dubokih, odaju utisak opuštene kože. I upravo zato oksigenoterapija je prava procedura koja će dati vidljive rezultate odmah nakon tretmana i što je najbitnije, kvalitetne rezultate. Kažite mi, kome je namenjena ova terapija? Ova terapija je namenjena svim osobama, tako da se može primjenjivati na sve tipove kože. Sama procedura je neinvazivna, bezbolna i sigurna. Tretman se radi jedanput nedeljno, prvih 6 tretmana, kasnije se radi jednom mesečno kao mera održavanja. Nakon tretmana koža lica je blistava, dobro hidratisana, sveža,
pojačanog tonusa i ono što je bitno, odaje utisak mladalačke kože. Ono što je takođe jako bitno, to je u stvari da se kiseonik može primjenjivati u okviru ove terapije na više načina, u vidu kiseonične kupke, u vidu tečnog kiseonika uz pomoć vakuma, u vidu bioelektrične struje ili u vidu mezoterapije. Sve ove metode imaju rezultat da povećaju koncentraciju kiseonika u dublje slojeve kože. Oksigenoterapija je jedna potpuno zdrava i prirodna procedura koja se može primjenjivati kao blitz tretman pred neki važan predstojeći događaj. Jeste, bila sam u vezi sa oženjenim muškarcem. Ja znam koliko je tebi teško palo, sigurno i tvoji deci, kada se pojavio onaj kućni video sa Simeonom. Baby, ti razmišljaš muškim mozgom. To su stvari o kojima ja nerado pričam. Rekao, šta je tako strašno slikati se za Playboy? Bravo, Njoka! Baš jedna muzina porodica. Jesmo, vidiš, čak i pas. A mačka? Mačka je malo omanula, nema sluha nikako. Ogledalce, ogledalce, da mi na pitanje jedno odgovor daš. Suzana, ko je ova manekinka sa Simeonom Comokosom ovde na slici? Ja sam strašno bila ljubomorna na tu manekinku. Kažem, kako si mogao da me tako bezdušno varaš? Da, manekinka sam bila ja, ali pre jedno 12-13 godina. Da, ima tamo dosta lepih fotografija koje onako bude uspomene. Samo se pitan kako brišete prašinu, ali... E, ne brišem ja, tu je naša Žaklina. Pa znam, pretpostavljala sam. To je možda tvoj tata, ja? Ne, to je moj ujka koji je preminuo pre godinu dana. Mamin rođeni brat. Onda je ovo isto jako draga fotografija. Pogledaj njih dve kakve su bile kao male. Ovo je Natalija, ovo je Teodora. Ovo je moja mama, a ovo je njena rođena sestra, Nada, i njen muž Milenko. Vidiš kako su njih dve obe zapravo ličile na tatu kad su bile male. Ja bih rekla da je i Natalija bila ista tata. Pa mislim da je priroda to uredila, to su neki naučnici utvrdili, da deca kad su mala liče na oca. Ovde su isto. Evo ovde još jedna manekenka ovde. Suzi, da, vidiš kako si bila drugačija, ali dobro, lepo je, znaš, u svakoj fazi si lepa i to me takođe raduje, jer jednom lepa žena, uvek lepa žena. Ja mislim, važan je taj duh vedar koji tebe krasi, evo ti i Simica pored mora. To smo se mi slikali pre dva meseca, onaj selfie neki. Da. Ogledalce, ogledalce, kaži mi kakva je Suzana, ti si uvek bila poznata kao slobodoumna žena i nisi se ni stidala tih svojih stavova, čitajući i tvoju autobiografiju, intervjue, čak si priznavala da si svoje vremena u prošlosti kao mlađa bivala u vezama i sa oženjenim muškarcima. I ne stidiš se toga, imaš neki svoj stav po tom pitanju? Šta, za sve je potrebno dvoje. Nisam ja nikoga vukla za rukav, čak sam se i opirala i branila. Jer naravno, svi smo mi odgajani uz ono, ne smeš, tabu je ovo, tabu je ono. Pa, kad na kraju se desi ljubav, onda stvarno ne možeš da podeliš dužnost i zadovoljstvo, srce i razum. Jeste, bila sam u vezi sa oženjenim muškarcem kao jako mlada, imala sam možda 23-24 godine. Kao sada tvoja starija čerka. Da, kao moja starija čerka. Slušaj, nikad... Hoću da kažem, da li to je emotivno za ženu teško i da li na kraju žena obično izađe kao povređena? Pa mislim da ne. Mislim da ne. Bez obzira koliko sam ja kao mlađa bila, šta znam, onako bila sam mutavama, moram da priznam. Ali opet, umela sam da vodim računa o sebi i volela sam sebe najviše. To je jako bitno. Ne možeš nikada voliti drugoga više nego sebe. Psst. Psst.
Kaži mi, molim te, kako si uspela da se odbraniš kad si bila mlađa? Pa dobro, danas si u stabilnoj vezi, pa verovatno nisi u takvom udaru udvarača, ali pretpostavljam bila si jako popularna, prelepa, vodila si loto, radila na televiziji. Jesu tu padali razni predlozi? Sigurno si dobijala na ceduljicama razne poruke, bukete cveća. Pa, znaš šta, svega je bilo. Ali nije bilo, recimo, mobilnih telefona, nije bilo te vrste komunikacija, nije bilo društvenih mreža. Do mene su mogli da dođu samo oni najhrabriji i najuporniji. I sad, jesam se branila, ali ne previše. Godila mi je ta pažnja muškog sveta. Godilo mi je to da budem, ne mogu kažem zavodio sam, jednostavno mene su muškarci obožavali. I uopšte mi nije žao. Je li to smetalo u partnerskim odnosima? Pa nije. Zato što muškarac... Mislim, smetao mi partner koji je ljubomoran. Jer ti obično, kada govorim sad o fazi nekoj zabavljanja, dok si zaljubljen, ti stvarno, mislim, ja ne obraćam pažnju na druge ljude. Da, ali hoću da kažem, tvoji partneri, jer muškarci imaju da budu dosta posesivni prema ženama. E, to me je strašno nerviralo i to me je vređalo. Mislim da je ljubomora strašan pratilac ljubavi i da je u stanju da upropasti i najbolje veze. I sada sam u vezi sa čovekom koji nije toliko ljubomoran. I ja stalno prepričavam jednu anegdotu, nije toliko. Pazi, još mi živimo na dve države. Viđemo se često, ali ipak on obožava da me zove telefonom u 9 uveče, 9:30, kao da vidi. Baš tad da pita kako sam. E, onda kad ja kažem, slušaj, rekao, izašla sam sa tim i tim i tim, sa mojim nekim drugaricama, prijateljima ili tako dalje. Mancice, ti svako večer moraš da izađeš. Svako večer. A ne pitaš me što svako večer sedim ovde ko baba neka i gledam TV, stvarno. To ti ne smeta. I onda ja kažem, bre, vi Grci ste strašno ljubomorni. Kaže, nije istina. Nije istina. Mi uopšte nismo ljubomorni. To je samo pitanje principa. Kako si se ti izborila za svoju slobodu i onako da bez, kako da kažem, dlake na jeziku živiš svoj život i da iza njega stojiš i da ga braniš? Ja sam bila jedino dete i moj otac, verovatno želeći možda i da ima sina ili žaleći što ga nema, on je mene vaspitavao kao muško. I dan danas Vanja Bulić kaže, baby, ti razmišljaš muškim mozgom. Ja uopšte ne mislim da postoji razlika ženski i muški mozak, mislim, mi smo homo sapiens i isti smo. Moraš da braniš svoje stavove, ali prethodno dobro razmisliš šta je u stvari tvoj stav. Da li je stvarno tvoj. Tako da me učio da razmišljam. I to je osnov slobode. Misliti slobodno. Kad ti misliš slobodno, onda si iskren pre svega prema sebi, a onda i prema ostalima. I iskrenost je bila uvek moje najjače oružje. Dve nove studije potvrdile su da je seks odličan ne samo za održavanje psihičkog, već i fizičkog zdravlja. Studija koja je sprovedena u Australiji otkrila je da osobe koje imaju odnos jednom dnevno imaju 50% manje šanse od smrti usled bilo kog medicinskog razloga od onih koje imaju seks jednom nedeljno ili jednom mesečno. Druga studija koju je sproveo američki naučnik Debbie Herbenik otkrila je da su odrasli kojima je jutarnji seks prva stvar kojom otpočnu dan ne samo optimističniji u ostatku dana, već takođe imaju jači imunni sistem. Ja znam koliko je tebi teško palo, sigurno i tvoji deci, kada se pojavio onaj kućni video sa Simeonom. A kaži mi, kako si se sa njim izborila? Kako je on reagovao? Je li on bio besan, kivan? To su stvari o kojima ja nerado pričam. Mislim, ja mogu pričam o sebi, o njemu ne. Ali u svakom slučaju to je bio pakao i čistilište i za svakoga ponaosob, a i za našu vezu. Tako kad smo mi to pregurali, onda stvarno mislim da smo spremni da se uhvatimo u koštac sa svim onim što život nosi. On je meni jednom rekao na početku, kad smo bili onako jako zaljubljeni jedno u drugo, on mi je rekao, Mancic, želeo bih da
ne samo da provedem život sa tobom, nego da tvoje lice bude poslednje što budem video na ovome svetu. Jo, kako je to romantično. Nekada se pitam, da li ja uopšte sam u stanju da volim, obzirom da nisam ljubomorna. Jer ljudi toliko vezuju ta dva osjećanja. Ja sam čak i za tu slobodu u ljubavi, ne mislim sad u slobodu, ajde sad radi ko šta hoće. Ne, nego jednostavno, ti ne možeš nikoga vezati da bude sa tobom ako on to neće. Da. Znači, dok je s tobom, divno je. Znači, on to želi. I daj mu u stvari taj osjećaj da možda ode kad dođe. Uopšte ne sekiraš zbog toga. I, ali ja se iskreno nikada nisam sekirala. Retki su trenuci kada sam ja osjećala ljubomoru, kada su muškarci u pitanju. Zato je zaslužna moja majka, koja je govorila, si luda da plačeš zbog muškaraca. Jedan se otego, drugi se protego. A i što bi rekli, moja maskara je previše skupa. Rekla si mi da si sa Simeonom onako se prekalila s obzirom i na tu tešku situaciju, a kaži mi kako je on reagovao kad si se ti slikala za Playboy? Jesi to htela da ga kazniš? Priznaj nešto nisam te iznervirao. Ne, nisam htela. Jednostavno ja sam želela da se slikam. Obavila sam jedan razgovor sa njim onako vrlo oprezan, šta ja znam, možda mesec, dva pre toga. On je rekao, Mancic, ako se slikaš za Playboy, mi više nismo zajedno. Zato je rekao, šta je tako strašno slikati se za Playboy? Mislim, slikaš se kao celebrity, nisi skroz go, nisi baš onako pin-up. Šta bi da sam glumica? Pa glumica gole non-stop, ona Monika Bellucci nikad nije obučena žena. I svi je obožavaju i svi je poštuju, molit ću fino. Drugo, smatrala sam da sam ja dovoljno godina izgradila svoju karijeru i da ako sam imala mudrosti da kroz sve te brzake i opasna mesta prođem i dođem do neke karijere od 35 godina, kao da recimo tada, zašto bi onda moja odluka da se slikam za Playboy bila pogrešna? I ja sam se slikala, niko nije znao. Nije znala ni moja mama. Kako li je tek ona to preživjela? Međutim, pazi moja majka. Slušaj, Lilice, ti nema čega da se stidiš. Ovo su fantastične fotografije. Divno. Ovo kaže i drago mi da si se slikala. Koliko si imala godina? Imala sam 48. A Simeon, on nije hteo da, on nije hteo da priča sa mnom. On nije hteo da spava sa mnom. Da. Strašno, danima. Samo službeno, preko dece. Kažite majici da krećemo na ručak. I tako. I ja sad samo mogu da zaključim da si ti jedna srećna žena. Jesam srećna žena, jesam. Naravno, sreću ne možemo meriti godinama, nedeljama. Sreću čine trenutci. I ta hrabrost, uhvatiti trenutak. Ja sam negde, mislim da sam napisala to u knjizi, ja sam sreću hvatala za rukav u prolazu. Jer sam svesna bila da sve u životu jako, jako brzo prolazi. Da, e pa dobro. Htela bih da ovim i završimo, to je negde možda i tvoj recept za srećan život, jel? Volite sebe i ne propuštajte prilike. Divno, Suzana, hvala ti. Ni u poslu, ni u prijateljstvu, ni u ljubavi. Da. Mi smo se već viđale više puta, ali ne ovako porodično i na ove teme. Hvala ti na iskrenom razgovoru. Vidimo se sledeće subote na Pinku oko podneva.